Imam ono što jutros želite. A šta ja to jutro želim? Gospodin profesor jutros želi burek sa puževima. Sin, imaš burek sa puževima? Pa gde? Sedite, gospodin profesore, idem da ga izvadim iz peći za vas. Vruć! Imam ono što jutros želite. A šta ja to jutro želim? Gospodin profesor jutros želi burek sa puževima. Sin, imaš burek sa puževima? Pa gde? Sedite, gospodin profesore, idem da ga izvadim iz peći za vas. Vruć!